Ćao drugari, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan novi video. Kao što možete da vidite po načinu snimanja, ovo je još jedan onako screen recording walkthrough gde ću se potruditi da vam onako kroz neku analizu dam neki dublji uvid i ovo će da bude part 2, znači drugi deo na konto onog solo podcasta gde sam pričao o takmičarskom bodybuildingu, o mom nekom iskustvu i kako je to bilo iz moje neke perspektive. Tako da došao sam na ovu ideju da ovako prođem kroz celokupnu tu priču, tako što sam šaltao neke stare foldere iz kompjutera koje je, ne znam, nije od pre koliko godina, i onda sam našao neke sličice, neke fotografije koje su iz tog doba. I onda sam ih bukvalno poređao po folderima 2017, 18, 19 godina, pošto su to tri moje dosadašnje takmičarske sezone. Nažalost, nema puno sličica i danas je, da kažem, ajde, mnogo veća navika i mnogo ljudi nekako lakše i sa nekom podsvesnom željom i htenjem nekako i slikaju sve i snimaju više i tako dalje. Pre jednostavno to nije bilo, ne znam, tako mainstream kao što je danas. Što ima i dobre i loše strane. Loša strana je, recimo, što jednostavno lupam, odeš na neki koncert i ti onako više vremena provedeš gledajući taj koncert kroz telefon nego što si stvarno u tom trenutku. A s druge strane, posle ti ostanu neke uspomene i meni je sad stvarno žao što nemam više tih uspomena i više tih nekih, da kažem, momenata koji su zabeleženi u tom nekom formatu. Tako da, recimo, pogotovo za ovu sezonu 2017. koja je prva i meni, da kažem, najdraža sa te neke strane gde sam prvi put ušao malo dublje u te vode, to mi je jako krivo što nemam više slika. I onako kad vidiš, prođu te neke emocije, onako baš lep osjećaj. I uvijek kažem sebi, mislim, da se vratim opet na onu priču od koju sam, onu temu koju sam načao na solo podcastu. Vi na takmičenje treba da gledate kao ako se odlučite za tako nešto, jer opet jako je veliki trud i rad, jako je velika žrtva koja mora da se uloži za to, tako da imat ćete na kraju i negativne nuspojave po pitanju čak i kognitivnih performansi. Tako da, recimo, ako ste neko kome je to jako bitno, na primjer, ja uvek kažem, studenti, recimo, ljudi koji iziskuju jako teški intelektualni taj rad, znači ta neka psihička komponenta isto jako bitna, sve to treba uzeti u obzir. Znači, ukoliko imate socijalnu interakciju, znači te neke finalne etape gde se spuštate na baš neki nizak procenat masti, sve će to imati neke negativne nus pojave, tako da će i emocionalno čak da utiče na vas i tako dalje, tako dalje. Sve su to neke stvari u kojima treba voditi računa, gde, na primjer, jednostavno ja ovde kada sam ušao u celu tu priču, znači prve takmičarske sezone, nisam imao pojma, znači, o čemu se radi i kako to u stvari izgleda i o čemu se tu radi, i tek kasnije ti dobiješ neki uvid u to i svaka sledeća sezona bude sve lakše i lakše. Tako da, ja sam se, ovo je, da kažem, suština cele priče kada pričamo o takmičenju. Znam dosta ljudi koji su malo zbiljni, ali jednostavno nemaju taj drive kada nemaju takmičenje i kada imaju takmičenje. Iz prostog razloga, ja uvek kažem, kada mi isto i neko pita, e, kada ćeš opet na takmičenje i tako dalje, kada, da li treba da izlaziš svake godine, na svake dve, nemam pojma ni ja, znači jednostavno nema pravila. Ti izađeš na takmičenje ako već imaš odluku, ako si donio odluku, ako si neko ko je baš ozbiljno u celoj toj priči. Recimo, ja sam na to gledao kao na neki novi izazov. Jednostavno sam tada sebi mogao da priuštim to, jer moj život nije imao toliko neku veliku odgovornost u tom slučaju. Jednostavno, bio sam student, radio u teretani i tako dalje, znači nisam imao, recimo, porodicu iza sebe, nisam imao neki posao koji je izuzetno odgovoran u tom nekom smislu, tako da jednostavno vaši ciljevi će se razlikovati u odnosu na to u kom životnom dobu se nalazite. I uvek kažem, ti izađeš na takmičenje zato što voliš trening, a ne da bude suprotno. Znači, ti ideš na takmičenje zato što treniraš, a ne treniraš zato što ideš na takmičenje. To je jako bitna stvar. I to je sve, sve što treba da se kaže, stane u tu jednu rečenicu. Znači, da vama to takmičenje, ukoliko se već odlučite na to, dođe kao neka nus pojava, a ne obrnuto. Znači, tebi to nije glavni motivator ti je trening, a to dođe kao neki šlag na tortu ukoliko čisto želiš da to digneš na neki viši nivo. Eto, to je to.
kod mene je to bila takva situacija da sam jednostavno hteo da se oprobam u tome i da vidim kakva je situacija po tom pitanju i to je to, mislim, eto, cela ta priča. Ali ako je za neku utehu svake godine bude sve lakše i lakše, jednostavno ti svi apetiti povećavaju, znači ta neka ovaj, lična percepcija uspeha je drugačija, jer recimo prvi put budeš isključivo zadovoljan ako ostvariš neki plasman, sledeći put budeš, ovaj, mislim, plasman u smislu čisto da se pojaviš tu, onda sledeći put tražiš nešto, ono šta bi bilo kad bih ušao u ovaj prvi call out i tako dalje, dok recimo kod mene 2019. godine sam od starta znao da želim da postignem neki rezultat koji će da bude u smislu ili medalje ili visokog plasmana. Tako da eto, ajde da krenemo od starta, kao što rekoh, poređao sam ovako tri neke godine da vidite vi otprilike šta i kako i nažalost za 2017. ovo su neke fotografije koje sam uspio da nađem i ovo je finalna forma koja je bila bukvalno u backstage-u, znači ono već smo završili i takmičenje i ono ti si uglavnom imao na takmičenjima koji su bila pre toga da imaš nekog fotografa i tako dalje koji je baš u toj priči, koji će lepo da uhvati neki ugao, koji će da nađe na kom osvetljenju će to sve dobro da izgleda i tako dalje, ali eto tad nisam imao recimo neki komplet fotografija zato što iz prostog razloga ne znam zašto fotografi tada nisu bili dostupni i ovo je znači ta takmičarska sezona iz 2017. godine i našao sam jedan kratak video sa Bine. Evo sad ćete da vidite ovde, znači to je gde smo svi bili tu i kao što vidite ono što sam pričao, znači evo na primjer ovde gledam dole, vidi se ta nesigurnost i tako dalje, sve su to neke stvari, neke sitnice koje sudije vide odmah na početku, ali eto, vođen tim nekim iskustvom, nekim zaključcima i tako dalje, ovo je snimao moj drug Miloš Mape, on je bio u publici, ima još nekih fotografija, ali toliko su loše kvaliteta, ja mislim da je to između našeg četa na Messenger ili tako nešto, tako da se tu dodatno izgubi kvalitet i baš je ono, rekao bolje da ne ubacujemo realno. I ovo je meni jako draga fotografija, jer pred samo takmičenje imate kao taj neki backstage gde uglavnom svi bodybuilderi samo legnu, podignu noge gore kako bi se krv spustila, kako noge ne bi bile natečene, kako biste imali maksimalno opuštanje u tom nekom smislu i ono svi ćaskaju tu međusobno i jedu naravno zato što se svi pune ugljenim hidratima i ovo je baš onako, kažem, meni draga fotografija jer me baš podsjeti s jedne strane koliko je bilo u stvari prostora da se uči, da se napreduje dalje i tako dalje, ali mene su već tad, znači to je već pre 6 godina, krenule da interesuju te neke, znači, teme po pitanju peak weeka, šta, kako. Ja sam i dve godine pre toga prvi put već radio manipulacije sa kalijumom, natrijumom, vodom i tako dalje, da vidim reakciju tela. Znači ja sam već imao i neku pristojnu formu. O tome će da bude, ajde, prilike neki drugi put, da ne tražem sad fotografije opet po folderima. Imao sam baš neku pristojnu formu, znači ono, vene po stomaku, baš onako nizak procenat masti, gde su vidljive separacije i tako dalje. I tu već ima smisla da ti probaš neke stvari. I ja sam najviše, ovo, čisto iz te neke ljubavi i želje da vidim kako će moje telo da reaguje po tom nekom pitanju, da vidimo kakav će finalni paket da bude, da li ću ja uspeti da dođem do te neke zavidne forme, da li će ta manipulacija i to neko znanje koje ja imam da se reprezentuje u tom nekom smislu, da se pozitivno oslika na moje telo. I baš sam bio onako prijatno iznenađen, zato što sam uspio da kažem sve to nekako da sprovedem u praksi. Do sada nikad, znači, nisam imao trenera, neko ko će da me vodi kroz ceo proces, kao što rekao, znači imaš tu neki par očiju i tako dalje koji te da neki sugestije, ali ti si taj ko donosi odluku. Da li ćeš da povećaš, smanjiš kardio, unos hrane, kako ćeš da manipulišeš sa treningom i tako dalje. I jako mi je drago što sam s jedne strane, kažem, opet i naučio svoje telo i mogao sam sam na sebi da probam sve te neke stvari koje su mi posle i pomogle da svoje znanje prenesem dalje. I to je za tu neku prvu takmičarsku sezonu. Eto, nažalost, mnogo malo slika, mnogo malo zabeleženih trenutaka, ali eto,
kažem opet i kasnije najgore od svega što se nisam, što se kaže, nisam se opametio pa za sljedeću sezonu da to bude malo ozbiljnije, dok za 2019. recimo imam više fotografija, više snimaka. Ovo je iz backstage-a 2018. godine. Ove poznati bodybuilder, moj drug Miki, on je isto tu bio, mi smo se tada upoznali, znači 2018. godine, kao i Cane, recimo Cane, to sam isto Stanislava Tarila, on je isto vrhunski bodybuilder, njega sam isto upoznao tad smo se upoznali, on je bio junior još uvek, znači to je njegova prva sezona bila 2018. godine i ovo, baš jedno lepo iskustvo. I ovo je, na primjer, ovo je posljednja sezona gdje se koristio Dream 10. Znači, Dream 10 je krema, to je krema koja se nanosi, ona je na uljanoj bazi. Znači, ona se bukvalno nanese, ti dođeš na takmičenje, bukvalno ti ne treba faktički ništa. Znači, ništa, možeš da dođeš kroz klot bez ikakvog prvog sloja. I onda bukvalno se ta boja tapka na kožu, kako bi koža lepo primila boju i tako dalje, a kao što vidite ovdje pozadi, znači sve su, cela ta prostorija oblepljena ovim kao kesama, najlonima, zato što ta boja sa čim god da dođe u dodir, ono stavlja fleke i to je mnogo nezgodna stvar za organizatore, zato što posle bude haos, znači ljudi uglavnom isto ne vode računa i onda su posle toga i banovali tu boju, ali ona daje baš neki čudni macijaj koji je s druge strane također i sjajan. I onda ti kad staneš pod reflektore, to bude super. Naprimjer, ovdje to možda izgleda tamno previše i tako dalje, ali ti kad staneš na binu, to bude baš onako druga stvar. Tako da to je bila super, baš lepa priča, lepo jedno iskustvo ovdje su također neke sličice, ovo je neka provera forme, ja mislim 4 nedelja pred takmičenje, mjesec dana pred takmičenje otprilike. Znači to je bila druga kategorija, znači ona prva sezona je bila men's physique, ovo je bilo bodybuilding do 90 kg. I skroz ok, znači evo na primjer ovdje sad vidim još tu neke stvari, na primjer tu fali još lože, još je tu trebalo par kilograma da se skine da bi recimo gluti i loža došli do izražaja, tu treba da znaš i da lepo stisneš, da staneš u pozu. Recimo mnogo je podignuto rame ovdje, još tu ima dosta stvari o kojima treba se vodi računa i kažem, eto, za taj neki početak generalno čovjek može da bude zadovoljan, ali ima tu puno stvari, puno sitnice na koje ti treba da obratiš pažnju. Naprimjer, i oko boje nisam znao kako i šta, ima tu još dosta stvari o kojima treba se vodi računa, recimo protein koji se sad koristi, najbolje je njega staviti kao prvi sloj, recimo. I onda ti već imaš mnogo dobru podlogu i onda ti treba manja ova boja koja je na uljanoj bazi, kako bi ti, uslovno rečeno, dobio taj vizualni efekt sa što manje boje, a što ti više imaš tog sjaja i veći sloj boje, onda će automatski da budu prikriveni i ti detalji. I to je isto jako bitna stvar. Znači, recimo, evo ovdje možete da vidite, recimo, vene na bicepsima i tako dalje, ali dosta su prekriveni upravo zbog tog velikog sloja boje koje sam stavio. Onda, naš, uglavnom dođeš pa se plašiš, neću valjda da izgledam previše sveto, jer boja se stavlja za ljude koji ne znaju. Kada reflektor bije u tebe, onda faktički je i to, tvoj ten, recimo, sve to i ti previše izgubiš te detalje, zato što bukvalno imaš kao taj neki ocijaj. A ovako, crna boja, ukoliko si taman, ona kompenzuje tu količinu svetlosti, jer su reflektori jako blještavi, kako bi, znači, publika lepo mogla da vidi i tako dalje. I onda ti kad imaš tamnu boju na sebi, nemaš taj ocije i onda imaš kompenzaciju, onda svi ti detalji isplivaju na videlo. Eto, to je to. Čisto da objasnim onome ko ne zna kako ta boja funkcioniše i zašto ona služi u stvari. Eto, to je to. I jako, jako lepa isto priča. Znači, 2018. godina je bila super i 2019. godina, znači, to je bila prolećna sezona. I onda sam kasnije se odlučio, znači, da, godinu i po dana kasnije, opet pravio sam neke greške u tom istom smislu, što je, na primjer, mnogo bi bilo bolje da sam ja napravio malo veću pauzu između tih takmičarskih sezona. Kažem, za
za takmičari bodybuildere koji su naturalci, ukoliko žele da, da imaju baš neki, neku vidljivu promenu u smislu paketa koji će da prezentuju, znači morate sebi da date vremena. Znači ti kad dođeš nakon takmičarske sezone, ti kad imaš taj oporavak i, i hormona, znači hormoni budu katastrofa, znači nakon pripreme za takmičenje, to je posebna priča i to je jedna od žrtava koja i cena koja se plaća, jer obavezno znači nastradio i, i polni hormoni, bude tu baš nezgodno, imaš i, i su, insuficijencije po pitanju makro i mikronutrijenata, znači ako si, pogotovo za muškarci i ovaj, džene, ali recimo za cure, one su toliko nezgodne i slomljive po pitanju dijete, čim je to previše agresivno, znači dođe do gubitka ciklusa i tako dalje, i tu posle mogu da se naprave mnogo neke velike komplikacije, čak i znači kažem i kod muškaraca to može da bude mnogo nezgodno, jednostavno kažem po pitanju polnih hormona koji su, koji su mnogo nezgodni, to može da bude ovaj, nekad sa, sa nekim posljedicama koje su baš nezgodne. Eto, i kažem, čisto sa kojim predznanjem i sa kojim, sa kojom obazrivošću čovjek treba da uđe u celu priču. Tako da kažem, ukoliko niste sigurni i nemate potrebe da ulazite u, u sve to, ovo je čisto neko, nešto edukativno karaktera da vi vidite, otprilike da vam ispričam celu svoju, svoju priču i šta i kako. I kažem, ja sam sve to osetio na svojoj koži, vrlo dobro znam o čemu pričam i čovjek treba da zna šta i kako želi. Jer na kraju završite otprilike ovako. Znači, baš se sećam da su mi tipa ovo bili obroci posle treninga. Znači, ja sam jurio toliko formu tih posljednjih par kilograma, jer vi kad dođete na tu neku formu, vama znači 3-4 kg prave toliko drastičnu vizualnu razliku da je to neverovatno. Znači ti kada imaš recimo peak off sezone ti bude na primjer 90 kg i spustiš na 80 i to bude brutalna forma. Razlika sa 90 na 88-7 na primjer 2-3 kg dole pravi toliko veliku razliku da je to neverovatno. Znači ti imaš bukvalno neku separaciju koja je vidljiva do toga da to bude brutalno. To je to, to je znači neverovatno. Znači ovako su mi otprilike izgledali obroci posle treninga u, to, u tim finalnim nedeljama, znači 2-3 nedelja možda bilo ovako, zato što sam baš jurio da, da uđem u, u drastično dobru formu u odnosu na, na 2018. i to je bilo stvarno fenomenalno. Ovako izgleda recimo pristup po pitanju toga kada se prati unos elektrolita, znači ja ustanem ujutru i odmerim količinu soli koja mi je predviđena za taj jedan dan i ti znači iskoristiš tu, tu količinu za taj jedan dan i onda tako lepo i precizno pratiš celokupni dnevni unos. Eto, to je to, ali ovako nešto kad vidim, znači kakva je to, kakav flashback, znači koliko me vrati u neku, neki stvarno osjećaj koji je toliko prijatan i pomešana su neka osjećanja i nostalgija neka i tako dalje. Tako da baš se ono osjećam, a pogotovo još ovo kad sam vidio, ja sam čuvao screenshotove, čisto da vidite kakva je bila fizička aktivnost. Pazi ovo, sreda 2. oktober 2019. 32.000 koraka. Znači ti si ono, nisi competitive bodybuilder, ti si competitive walker, znači bukvalno. Jer tražiš, to je na primjer s jedne strane sam dosta i pretjerivao jer sam jurio formu u ovo, ono, pred kraj. I bez obzira što sam i na vreme krenuo dijetu, radio sam taj takozvani diet before the diet, to, tu sam već onako baš duboko ušao analogiju. Znači ako ja treba da izvučem neki, ne, recimo gubitak od 15 kg iz cuga, znači ja sam se vodio logikom da tipa 7-8 kg skinem na početku, gde će da bude brzo, lako, efikasno, onda posle kroz tu neku tranziciju tražiš da skineš posljednjih 7-8 kg koji će da budu mnogo sporiji, mnogo obazrivi i tako dalje, ali ja sam opet došao u situaciju da sam nakon prvog takmičenja, probnog takmičenja, došao do zaključka da ja moram da skinem još 2-3 kg da, da bi to bilo još, još bolje, još oštrije. I na kraju sam uspio tome, ali je bilo baš ono povuci potegni, kao što možete vidjeti, pazi ovo, znači isto, evo 27. septembar, 24.000 koraka, 25.000 koraka, 30.600, znači baš velika potrošnja, baš, znači ti kad vidiš na dnevnom nivou koliko je to, to je, to je haos. I ovo se baš sećam, znači ja dođem u teretanu i onako sednem ili da pročitam neku knjigu ili tako nešto, skrenem malo misli sa svega i konstantno sećaš letargiju, teški su ti nogi i tako dalje, i ono sednem, podignem noge gore čisto da se krv malo spusti, da, da skupim snage, onda imaš neki obrok opet sa simboličnom količinom hidrata. I, i onda posle opet težinski trening, znači non stop je taj neki duboko
sympathetically driven state, znači baš si u simpatičkom nervnom sistemu i onda san baš krene da pati. To su isto bile ovi neke nezgodne situacije po tom pitanju, jer jednostavno telo vam je mnogo gladno, konstantno ne možete da se osjećate zasitnim koliko god da jedete u tom trenutku, to svako ko je prošao kroz celu priču zna, znači kao rupa bez naste, znači šta god da pojedete u tom trenutku, to je bukvalno ono kao da prođe kroz vas. I po pitanju finalne forme, evo na primjer ovdje sam našao baš i ovaj neke sličice, ovo je bila neka interna šala između nas što smo se šalili kao getting your libido back after contest prep i ovaj Michael Scott iz Office, znači to je show, znači to je bila baš, ne znam ko je beše između nas takmičara pustio tu foru, da smo imali neku grupu, ne mogu se setim, i baš smo se smijali. Evo, entering off season after an extended contest prep, znači show. I ove, isto je ovo bila baš smešna priča, bodybuilder trying to decrease water and sodium to look dry. I ovo, bukvalno, aldosteron ti kaže neće moći, šefe. Tako da, eto, to su neke priče, a ovo je po pitanju finalne forme, ovo je bio dan fit pas kad je bio, ako se ne varam. To je znači bila ta neka finalna forma i baš možete da vidite koliko je drugačiji sloj boje ovo u odnosu na onaj Dream 10. Znači, to je bila baš drugačija priča. Po pitanju same pojave na bini, to je bilo skroz drugačije iz prostog razloga, zato što sam ja znao tačno, znao sam šta me očekuje, šta ja tražim od samog sebe što se tiče bine i tako dalje. I ovo je recimo bilo pikvik, znači ovo je bilo 2-3 dana pred takmičenje. Mislim da sam već tad krenuo punjenje i ona prva reakcija na hidrate ti bude neverovatna, znači ja gledam sebe u ogledu i kažem, je li moguće da ja imam ovo, znači bukvalno, ali i uvek zapamtite jednu stvar, znači ja sam to, na primjer, recimo ove detalje video tad i posle sam ih možda video još jednom dva puta u životu, znači kad je isto telo tako bilo, kad su se poklopile sve kockice, hidriranost dobra, balans elektrolita dobar, ta insulinska osjetljivost dobra, jer vi imate abstinenciju od ugljenih hidrata duži vremenski period i onda plus imaš i težinski trening, pa kad to budu u sinergiji, telo bukvalno bukne, pritom je nizak procenat masti i tako dalje, i ti napraviš onu valsavu, malo stisneš, podigneš krvni pritisak i onda na taj način baš isplivaju svi ti detalji na videlo. Tako da, tad sam baš bio oduševljen formom i samo da vidimo još nešto šta ima ovdje što je u tom fazonu. Ovo je, na primjer, isto slika sa Fit Passa, tad sam drugo mjesto uzeo, ali kažem opet kao što sam pričao, znači faca katastrofa, znači obrazi ti se u vuku, to kogo te vidi kaže, šefe nemoj više mršaviš, molim te, kao je sve u redu s tobom. Ali kažem opet, to su te neke sitnice, neke stvari koje se jednostavno traži i taj procenat masti je nužan za ovaj takmičarski bodybuilding, taj procenat masti nije zdrav, znači realno to svi treba da znaju. Bez obzira što to ljudima izgleda lepo, nije zdravo, to je jako bitno napomenuti. Onda ovo je Jagodina Open, meni najdraže takmičenje, bez obzira što sam bio treće plasirani, ovo je Dušan Đurić, Sebastian Mendiković i ja, moja malenkost, treće mesto. To je znači fenomenalno takmičenje, fenomenalno veče i toliko je dobar i hype oko cele te priče i baš je bilo ekstra, znači to veče stvarno posebno mesto zauzima u mom srcu što se tiče takmičarskog bodybuildinga. Recimo ovo je u Pančevu, taj World Golden Cup, on je onako da kažem bio, ja mislim, dve nedelje nakon Jagodine, tako nešto. I tu sam ja skapirao da, na primjer, znači prvo mjesto je bilo, svakako tu ne mogu da budem nezadovoljan svakako što se tiče plasmana, znači evo i ovdje ovo je isto ta slika sa tog takmičenja. Ali jednostavno, na primjer, ta tvrdoća, taj pik je već počeo da se gubi. Zato što vi ne možete, recimo, konstantno da imate dobar pik iz nedelju u nedelju. Zato, ako imate takmičarsku sezonu gdje imate, recimo, 4 takmičenja, vi možete, recimo, da izaberete 2 koje će da budu prioritetne. I to je isto mnogo bitno napomenuti. I čisto da se zna da ne može uvijek da se izvuče 100%. Znači, ti moraš da napraviš neko tempiranje, aha, sad ću da nagazim malo jače, sad ću malo slabije itd. I da bi to bilo kako treba. Ovo je znači isto u Pančevu i to je super isto priča bila, tad smo se baš ja i Strahinja Radenković bukvalno celu sezonu smo bili rame uz rame i to je bilo toliko isto lepo, a družili smo se kao carevi, znači ono, bukvalno znamo da ćemo na bini da se borimo jedan protiv drugoga i uvijek ćemo da se borimo za mesto.
Znači on jedan vikend dobije mene, bude ispred mene, pa sledeći vikend ja njega i tako dalje, tako dalje. Ali smo uvek bili takvi drugari, delili klopu i sedeli, družili se, tako da su, sve je to bilo super. Ovo je i to slika iz Jagodine. I tu sam baš video posle slike sa Sabine da je meni recimo leđa su mi slabija mišićna partija, najslabija mišićna partija svakako na kojoj treba da radim, ali sam video da su ti neki detalji tu, ali jednom kada skroz spustim taj procenat masti i da će to biti bukvalno zadnji deo sa koga ću da skidam. I to je jako bitna stvar, jer za te neke detalje, znači meni uvek na primjer stomak prvi dođe do izražaja i tako dalje, a taj donji deo leđa i leđa generalno dođu tek na kraju. Tako da, eto, trebate biti svesni i toga, da ako se juri ta neka forma, da je to jako bitna stvar. Ove Miloš Mape, moj drug, znači on je uvek tu bio podrška i oko svega mi je isto pomagao što se tiče i mazanja i da bude treće oko tu, tako da i veliki pozdrav za njega. I kažem opet, to su stvarno prelepa, prelepa neka sećanja i baš lepo iskustvo, tako da mislim da je to, ovo je posle sadržanog, to je bilo posljednje takmičenje i ovde baš isto može da se vidi, uporedite ovde recimo tu strukturu po pitanju tvrdoći i tako dalje, već se vidi da je telo ispijeno u odnosu recimo na ovu sliku ovde, na primjer, baš ovde koliko je sve to oštrije, koliko je ovaj i pik taj bio bolji. Mislim, ja sam i baš išao na tu kartu da mi prioritet recimo bude to takmičenje, ali kažem opet, znači morate da stavite sebi, da kažem, te prioritete po pitanju takmičarske sezone, da se zna na koje se takmičenje juri, gde hoćete da ostvarite najbolje plasmane i tako dalje. Eto, to je manje više to, cela ta neka priča. Ima tu još nekih fotografija, ovo su, da kažem, prve koje su mi bile nekako najzanimljivije na koje sam naleteo, čisto da vi možete i da vidite kakav je uvid bio u celu priču. Ovde recimo, ovo je bio, imamo i neku reportažu što je bilo na RTS-u, pa onako kao nas top 3 su slikali, snimali, to jest i kaže kao Darko Stanković uzeo treće mesto, te je kao wow, RTS, kao ja sam tu, tako da eto i taj snimak je tamo negde, ima ga i na Instagramu ako se scrolla baš duboko, tako da ovaj, to je to, ali definitivno kažem opet, jako lepo iskustvo koje je, mislim, ja sam narednih par meseci proveo samo dok sam se vratio u taj neki baseline, početnu tačku, da se ti osjećaš ok, da nisi konstantno gladan, da ti se vrati i taj hormonalni panel kako treba. Mislim, on, pitanje je koliko se vrati na 100%, to je isto jako bitna stvar, ali ovaj, eto kažem, to je, svako treba da bude svestan svojih odluka, treba da bude svestan posljedica koje nešto nosi i to je to. Ukoliko stvarno ljubav prema nečemu preovladava, onda je to skroz druga priča, kažem, razumem, ali kažem opet, nije za svakoga i nije ovaj, u bilo kom vremenskom periodu, jer kažem opet, ne ostavi neke negativne posljedice i na socijalni, privatni život i tako dalje. Tako da to je to, drugari, nadam se da ste uživali, da vam se dopao ovaj neki video retrospektive. Ja bih volio da imam još više fotografija, ali eto, to je to, čisto da imate uvid u to kako izgleda to svi. Kažem opet, izađete na takmičenje zato što volite trening, a ne ovaj, trenirate zato što čisto da biste izašli na takmičenje. Znači, takmičenje treba da bude nus pojava, to je to. Znači, a ljudi treba da budu svesni koliko stvari mogu da postignu kroz rad, trud, konzistentnost, kroz duži vremenski period i da znate da je prirodnim putem toliko toga ostvarivo i da vi svoje, da kažem, ambicije po pitanju vizualnog, odnosno fizičkog izgleda možete da ostvarite i na taj način, samo će biti teže, treba će više vremena rada, truda, ulaganja, ali s druge strane će to biti jedino isključivo vaša zasluga, vaš trud i rad i bit će više održivo kroz duži vremenski period. To je to, hvala vam puno na pažnji, ukoliko vam se dopao video, lajkujte, šerujte, subscribe, a mi se čujemo i vidimo sljedećeg puta. Ćao!